konvoja i pratnju helikopterske jedinice u kojoj se nalazi snajperski par. Brzinu kretanja smo prilagodili vama, maksimalno sporo. Jedno lice je neutralisano, pripadnici zauzimaju formaciju, bezbednu formaciju iza vozila i vrše blokadu ovdje.
Dame i gospodo, deco naša, hvala vam što ste prisustvovali pokaznoj vežbi žandarmerije. Naši pripadnici će da se postroje ovde ispred vas, da dobiju komandu voljno i da pređu da možete da se slikate sa njima. Боже, снимай GoPro.